Mnogi bi na ovo rekli: ma što se uopšte opterećuješ time? To su najverovatnije samo deca. Na što ja uvek govorim: pa baš zato se i opterećujem time. Šta, treba da pustimo decu da budu debili i onda da porastu u još veće debile? Ja se ne slažem sa tim da su deca glupa, samo su neiskusna. Nedovoljno su vaspitana od strane svojih roditelja do te mere da ne misle da će na internetu imati ikakve posledice zbog svog ponašanja. Zbog toga ja mislim da svaki put kada se neprikladno ponašaju, potrebno je intervenisati. Naravno, ne treba se upuštati u raspravu sa njima, ali ono što sam ja primetio da uvek deluje je smiren i ljubazan pristup, koliko god je njihov inicijalni komentar provokativan. Možda ne ukapiraju istog trenutka, jer kad mozak radi usporeno, potrebno mu je malo više vremena da primi i razume sve informacije, ali jednog dana kada im napokon dopre do mozga, bit će svesni svog ponašanja i bit će ih sramota.